Lovačka sekcija je kaj grupa pijana koja samo ode s puškama da posjedi. Ja vemo, sjebali su svi ovi. Nema, sad se ne nemaš vidjeti ni na slici, a kamo još ubiti. I kaže, lovac je bio kao puno solo, brat, jebe mati, svame, jebe fame. Kad čisti pušku s ovim osobom, kaj ga otvije, kuju sve živi. A kom će mu hođa? Samo čuješ onda kaj velo, isto prilazi hođa, kaj momak, nemoj se ovaj, molim te, komšija si mi, čujem ja svaki dan slovanje. Kad ideš u lov, kaj sutra, idem kaj s tobom da te edukujem. Da vidiš, kaj da nije slovanje sve na svijetu. Hajde. I ovaj kao u zelenom beri, gore. Ta mamka je na čeki, kaj jelen protiča. Ovaj, glu, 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 jebem ti nišan i pušku. Jebem li ti baru te sve. Nemoj sam, nemoj lov. Isto drugi jeo za njim, glup, glup, jebe mu ti pušku i niša i familiju i zemlju i sunce. Nemoj se ova tebe, ja veo. Sadu, isto sine poče grmit. Ma nemoj, grmi iz zemlje, znači gori sve. Oni pod jedan hrala sine, grmi to je sve hota. Isto munja, glup, pogodi hođu. Upade hođa i se čuje se u nebu viče, jebem ti pušku i niša. Ovo je glavno, ovo ga ne, ja ću ne. Da li si ne, to je ne.